Epa, ćao narode, ovo je možda prvi moj povratni video, napravimo jedan mali test pa da vidimo kako će to da funkcioniše. Dakle, o čemu se zaista radi s ovom grelicom? Da, grelicom, ovo je Rovus grelica koja je digitalna, koja radi, ali otvaram je preventivno iz razloga što sam isto ovako kupio ja, par mjeseci kasnije, ali sam verovatno više koristio nego što je ova grelica korišćena. Kablovi su izgoreli, pokazat ću vam slike, nisam pravio video, a ću vam pokazati slike grelice kako je izgledala i pokazat ću vam slike kako sam je popravio, a ujedno ćete vidjeti kako ću ovu da repariram. Jer originalni kablovi na moji nisu bili urađeni, možda su ovdje urađeni ok, ne znam, vidjet ću, dok ne otvorim, ne znam. Ova grelica ima dve brzine, odnosno dve jačine. Da kažemo, prvi i drugi grejač. Kad budete videli grejač, smijećete se. Ali verujte mi, greje koblesava. Stvarno greje super. Meni je počela da smrdi na onu sagorelu elektroniku, kao kad izgore MOSFET. Ja sam prvo mislio da je elektronika izgorela. Međutim, ono u sebi ima rele, ako se dobro sećam. Vidjet ćemo kad otvorimo. Nema MOSFET, ima releje za prvo i drugo, da kažemo, brzinu. Međutim, meni je problem bio kada je prestala da smrdi, radila je, ali je radila slabije. Naravno, za to vidjet ćete slike moje grelice i vidjet ćete slike ove grelice, pa ćete vidjeti zašto, da vam sad ne objašnjam, da ne kvarim iznenađenje. Mislim, iznenađenje, da ne kvarim objašnjenje. Ovo je sigurnosni prekidač koji služi do slučaja da grelica padne, da se automatski isključi. Nisam to otkačio, to naravno ostalo nakačeno, to je safety, to je bezbednostna stvar i tu nema dileme. Ja sad ne znam da li sam meni promenio kabel, ne mogu da se setim, mislim da sam promenio kabel. To ću raditi i ovde, promenit ćemo kabel. Bit ćemo bolji kvalitetni kabel, 1,5 kvadrat, nećemo ostaviti ovo od 1 kvadrata. Jer grelica je, ja mislim, 2000 W, ako se ne varam, ili tako nešto, sad ćemo da vidimo. Pa dobro, to je to. Ne bih volio da se igram sa milimetarskim kablom, koji naravno nema uzemljenja i ne treba, pošto je cijelo kućište plastično, tako da nema šta da se uzemlji. Međutim, ja ću staviti 3 puta 1,5 bez obzira što će uzemljenje biti isečeno. Mislim, žica biti fiknuta, pa neće biti. Nećemo ovaj kabel ostaviti, pa da se bacimo na posao da stavim telefon na svoje mjesto za snimanje. Ovo je ova grelica, Rovus, digitalna, lepa, fina, evo elektronika ovdje lepa koja pokreće ovdje releje i svašta razno. Imate senzore, imate zebancije, ali počela da smrdi i nešto kilovo grejala. Možete misliti zašto. Kilovi kontakti. Ovo je užas. Ovo je potpuno izgoreo. Znači, moram da napravim kompletnu vezu i da očistim ovo. Grejno telo, ko grejno telo je dobro, moram elektroniku da proverim. Može da se desi da je neki relej od tih loših kontakta stradao. U svakom slučaju, to je prava šteta, dobra grejalica, lepa, košta nekih 4000 dinara, tako nešto. Ako se ne varam. Jebik! Izgledala je bolje od onih kineskih, ali evo, ima dve snage, dve brzine, ali može da radi kao ventilator, može da radi kao grelica. Mada kao ventilator to slabo duva, jer duva kroz saće. Ovo je mnogo bolja opcija nego ono što je bilo nekada. Jer ovo radi kao hladnjak na kolima. Mnogo bolje distribuira toplotu, jako lepo je radila. Ali dobro. Ne može da se reklamira, mogu samo da vam vrate pare, ja to nisam teo. Sviđa mi se grelica, tako da ću je zadržati. Za one, da vam pokažem, za one koji ne znaju, napravio sam ovaj panel davno. Imam dodatno svetlo, tako da svetlo je najvažnije u radu,
ne samo u snimanju, nego u radu. Generalno, znači bez svetla ne možete dobro vidjeti, kvarite oči i tako dalje. Da se bacimo na posao. Da se sjetim koji se još acigno to od... A, nije, ipak je ovaj. Pardon. Ipak je ovaj. To je ovaj PH2 ili kako već. Ovo ovaj. Ne piše, obrisalo se. Nema veze. Ovo ima milion šrafova unutra, vidjet ćete da se bude otvorilo. Pozdrav sam, čak treba i kameru više postavim da bi mogao, imam veći ovaj pregled. Ali ako odaljim, onda će ovaj da kaže što si udaljio, onda će ovaj da kaže što si približio i vrtimo se u krug. I svi su šrafovi normalni. Napravit ćemo jedan video na temu Right to Repair. To je pod obavezno, znači to neće biti popravci, nego da se ljudima ukaže na svest o tome što više nećete moći ništa da popravljate i zašto nećete moći ništa da popravljate. O tome ćemo neku drugu temu. Mogu vam reći da ovo nije tako loše, ali je ipak loše. Sad ću vam objasniti zašto, samo da ja ovo raskačim. Prvo pogledajte šta sam prvo video. Pogledajte kako ovo žvaće. Prva lekcija iz elektrike, evo ovo je, i ovo nije dobro. Prva lekcija iz elektronike i elektrike, pogotovo sa jakim strujama. Naravno, jaka struja 1800 W nije mala struja, da se razumemo. Volt put amper jednako je watt, pa izračunajte koliko je to ampera, koliko to vuče ampera. Da sad ne pokazujem na stolu. Ako je 1800 W podelite sa 220 V i dobit ćete koliko je to ampera. Znači, to je oko 6 ampera. 6 ampera nije malo, da znate, na drugoj brzini. Prema tome, ovo, vidite kako je crno, pogledajte kako su crni kontakti, crne buksne. E, te buksne ćemo da preuredimo. Ove nisu izgorele kao moje, moje su bile katastrofa. Ima, kažemo, žabicu koju mora da pritisnete da biste izvukli ovo guvanjce. Ali ne mogu, da je zaštitne gume, evo ga. Skinemo. I morate da pazite, ova grejalica koja ima ovu grejalicu, ovo je aluminijumsko sve. I ovo je aluminijumsko, lako može da se polomi. Znači mora se paziti da se ne čupa. Kod mene se bilo zavarilo, vidite kako se ovo lako pomera, užasno. Evo ga, samo da, evo ga, možda je bolje ovako. Da se pritisne, sad ću vam pokazati i to. U svakom slučaju, da se mi vratimo na ovo. Evo o kojoj žabici pričam. Morate da pritisnete ovo ovde da bi otvorio ovaj jezičak da izađe. E sad. Ovo gore, ovo ovde je termoprekidač koji se gasi u slučaju da se pregrije, da da veliku toplotu. To je pod uslovom da se ventilator zaglavio. Ovo ovde je, u stvari ovo je bimetal, a ovo je termički, znači na red vezano, termički u stvari osigurač, ovo je termički osigurač, ovo je bimetal, koji kad se zagreje na određenu temperaturu, on se klikne i isključi se. Ukoliko to zataji, izbit će trajno ovaj osigurač i onda on mora da se zameni. Ja ću ovde promeniti, neću kompletne kablove promeniti, a trebalo bi. Ok, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ako se ne varam, beli je treba da ide ovde, a plavi je treba da ide ovde, a ovi idu na srednje. Tako treba da ide, da. Setio sam se. Pinceta. Ovo treba da ide ovde,
beli ide ovde, a ovi idu na krajeve. Tako, tako ide. Tako ide. Evo su relej dole. Sad ćemo da izvadimo tu pločicu pa će se vidjeti bolje. Ali da ovo počupamo. I da ovo, sad bi najlakše mogao da uradim da stavim samo nove ove buksne i da završimo s tom pričom. Međutim, hoću da promenim i kablove i naravno kablove ću zalemiti, ne samo krimpovati, da bi bio što bolji spoj. Naravno, onaj ko bude ko popravlja za pare, taj sigurno neće da ovaj, evo kako izgleda, mora se očistiti, taj sigurno neće raditi na ovaj način, nego će gledati da to krimpuje na brzinu i da to baci, mora se očistiti. Evo, to je grejno telo, ne kažem grelica. Evo ga i ventilator. Ventilator, ako se ne varam, on ima svoje šrafove ovde. Unutra jeste, ne varam se. Znači ovo moram da stavim kao šrafovi od ventilator. Čekaj, gde se meni nalazi ona moja kutica? Sam ga stavio. Evo vezi. Da ne pobrkamo šrafove. Se počne se tiče na oko mi delo je ok, u mnogo boljem stanju nego moja jer je manje korišćena, ja sam više koristio grelicu, meni je radilo maltene non stop. Ovo je od ventilatora, to moram da otkačim. Znači ventilator, to ćemo sada isečemo. I da preuredimo malo drugačije, jer ova spojka ja ne podnosim. To ne dolazi u obzir. Ovo ne dolazi u obzir. Terinu. Tako. Evo zašto. To ne dolazi u obzir. Vidimo ovako, ovo sad treba iščupati sa pločice, koja isto ima žabicu. Ali nepristupačno, sačuvaj Bože. Pa ćemo tu pločicu izvaditi napolje. Da bi ujedno mogao da operem i ovo kućište. Jer ovo je za rođaku, jedno nije za... Ne radim za pare, tako da nemojte misliti da radim za pare da bih uradio gore, ne bi. Otkačimo ovo, otkačimo i senzor, ovaj senzor ne smeta. Unutra taj senzor nećemo vratiti napolje, onda ćemo ovo prebrisati, nećemo ga prati. Sad treba skinuti ovo. Za ventilator ovo ne moramo da stavljamo bolje, ali ću da vidim da li mogu da uhvatim sa klještima. Evo ga, znači pritisnete ovde onu žabicu i ona se otkači. Na ploči piše, na pločici piše šta je šta, ne može da se promaši koji je prvi grejač. Piše PTC1 i PTC2, dobro, nema veze. Ovo je fan, ovo je AC in, AC2 koji ide sa prekidača. Ovo ne moram da diram, to ne moram da diram, samo da vidim. Ali ako stavljam deblju žicu na ulazu, onda bi trebalo i ove žice, mada ove će izdržati. Sad mislim da li da ih sve menjam. Ali ajde, vidjet ćemo. Ajde, sve ćemo to da počupamo. Već će mi mnogo više vremena trebati. Vidite koliko, evo ovaj jedini drži kako treba, ovaj sam izvadio lako. Znači ne zbog
žabice, nego zato što ovaj je još i dobro drži. Pa ćemo morati da vidimo kako ćemo skinemo. Ovo sve je kao babini zubi, ovdje možda treba sve zalimiti, ali onda je posle teže rasturiti sljedeći put kad bude trebalo. I ovaj ostao od njega ćemo poslije vidjeti što ćemo s njim. Vjerojatno ćemo i to rasturiti. Kao što vidite, buksna nije stradala. Može praktično da se samo uštine malo i da se vrati. Međutim, ja ipak želim da promenim te kablove i da stavim buksne koje nemaju ovu štipaljku. E ćeš prepisati materina. Koje nemaju ovu štipaljku. Nego da stavim normalne koje će lepo to da uštinu. One čelične, koje se stavljaju na šporete. Ajde, izađi. Ne znaš da si ga pritisnuo ili nisi pritisnuo. Daj mi šacir. Probamo malo da poguramo. Pa da onda uhvatimo. A možemo i ovo da uradimo. Treba paziti prstiće. Otvoriti ovaj bužir. Znači, moj video nije video kako nešto napraviti na brzinu, nego kako ga uraditi kako treba. Znači, pritisnuo sam. Ova buksna drži ko blesava. Prosto je žalosno da je diram. Jednostavno kao da ga nije otključala. Ah, sam se lupio po stomaku. Uspeo sam. Ova pločica je potpuno u redu. Svi lemovi su dobri. Evo vidim ih iz aviona. Svi lemovi su dobri. Pošto je radila, znači nema šta da je crklo. Samo ćemo je staviti sa strane. Znači, poenta u reparaciji je da se promene ovi kablovi koje, kao što ste vidjeli, su kilevi. Pa da se polako bacimo na posao. Prvo moram sve ovo očistiti i izduvati, pa ćemo onda da nastavimo video. Evo ovako. Ajde se vratimo poslu. Prvo ćemo promijeniti kablu. Uzet ćemo 3x1.5 kablu. I uzet ćemo ga malo duže nego što je bio fabrički. Iz prostog razloga. Da ne mora da bude blizu utičnice. Pa evo, jedno 3 metra sam uzeo. To je dosta. Čak i više nego dosta. I da se bacimo na otvaranje, od čega ćemo da počnemo da bi izbacili jedan od nastavaka. Recimo, ovaj bio nastavak, kabel se vezivao na njega. To ćemo direktno produžiti da ta žica ide gore na pločicu direktno, a ne da bude vezana jedan nastavak, drugi nastavak, treći nastavak. Ovo je onaj alat iz Lidla, što je neka budala pljuvala. E pa napaseš mi se. Budali da kažem da mi se napase. Brown žica ide direktno ovdje na prekidač. Pa sa prekidača ide ovamo, znači nemam potrebe da radim ovo. Kao što su oni to uradili. Nego ću staviti buksnu direktno na prekidač. A plava žica, stavim ovo, plava žica će ići skroz do pločice, crvena će ići direktno na prekidač. Znači, nemam potrebe da imam milion nastavaka ovih. To je potpuno ludilo. Potpuno nepotrebna stvar. Uzemljenje, pošto nemam gdje da vežem uzemljenje na šta, to ćemo da isečemo.
mi ne treba. Sada ćemo da povučemo ovo ovde i da fiksiramo kako mi ne bi smetao i ne bi pravio dalje problem. Malo da to probam da odaljim ako je moguće, ne može, može samo se približi. Stavit ću ja to negde gore dalje. Ćemo. Ovako. Ja ćemo ovo da spustimo ovamo. Ne znam koliko to može da se vidi što radim, ali kablo sad mora dobije oblik. Uđi, majstre. Nije dobro. Ušlo je na stranu, sad je ušlo u lupu. Tako, na svoje mesto. Prvo ćemo ići od to kablo. Razlog zašto možda neću menjati ove kablove, samo buksne, zato što nemam silikonski kablo. Kvadrat i po. Ovo meni deluje kilovo. Sad ćemo da vidimo, ali radi. Ovo je dobra. Ako je kvadrat i po, to je dobra ovaj plus ide ovam, odnosno faze ide ovam. Što je plus? To je dobro. To je dobro i to ćemo da skratimo. E sad, ja sam kupio klješta za krimpovanje, to ćemo da ih iskoristimo sada. Kupio sam klješta za krimpovanje. Namerno držim u ovoj kutiji da bi znao koje su zašto. Sad ćemo da vidimo kako to funkcioniše, iskreno vam kažem, nisam ih ni koristio do sada. Ovako. Da vidim. Hoće li to moći nešto da uradi? Ako nisam polomio, buksnu bit će dobro. Jesam, izgleda sam stavio u neodgovarajuću rupu. 1,5 kvadrat je ovde, ja sam stavio manje, dobro, zajebao sam se, nema veze. Eto, sad ćemo da probavamo kako to radi. Ajmo ponovo. Nekad je lakše zalimiti. Jedan i po kvadrat je ovde. Ova. Vidim samo malo da pomerim dalje, malo sam im prišao blizu glave. Ajde. E, to je to. I sad bi trebalo da stavim ovu veću ovo. Ovu krajnju. Ali ga to izlomilo, nije to ni blizu onog što sam ja hteo. Ali nema veze. Ali nema veze. To ćemo sad da zalimimo tako da će to biti spojka, boli glava. Ovo je, te što su sranje. Eto, nešto smo utvrdili sada. Te što su sranje. Teško sranje. Ovde je valjda 1,5. Do 2,5 ja sam stavio bio ovaj mali. Ovo je 4-6, vidit ćemo, možda ćemo bolje napraviti ovaj drugi. Ćemo da vidimo to ovako. Pa ćemo, malo ćemo ovo da skratimo, nećemo predugačko da ostavimo. Predemo, to ćemo zalemiti za svaki slučaj. Ne volim ništa da prepuštam slučaju. Stavimo ovu najveću. Kako ga savija, ne znam zašto ga savija ovako.
Ne znam zašto savije ovako, ja to držim sa pogrešne strane. Možda to treba za levo ruke. Možda treba kontra strani da bude, možda treba ovako da bude. Pa mislim, ne znam. Pojma nemam, to mi je malo nelogično, ali držim naopako, šta da radim? Da ga držim naopako, mislim, ne znam. Ajde, skrivi se, nemoj da mi bežiš. Ajde, skupi se. Baš me interesuje zašto, šta i kako. Savijem možda kontra, možda za levo ruke, a nisam levo ruka. Ako da držim ovako, majke ti. Kako bre to da izvedem? Pazi, ja sam vrlo otvoren za nove stvari, ali za nove alate, ali da vidimo. Delo je mi ok, sad ćemo imamo ovo. Da, možda treba kontra da bude. Dobro, naučili smo nešto. Ne može ispraviti sve. Stavit ćemo naravno termobužir preko ove buksne da ne bude ovako. E sad, ovo je nemoguće skinuti, mora da se rasturi celo ovo. Ili modularno, ću malo to da razmontiramo, da ne kažemo razmoduliramo. Ne može se drugačije prići prekidaču. Sad će neko reći skuplja dara nego mera, može da se kaže, ali ima jedna stvar. Ovo nema servisa za popravku ovog. Znači ovo je u garanciji moje bilo, kada je zgorelo. Ja sam išao u radnju da pitam za servis, međutim oni su mi rekli da servis ne postoji. Nego vi donesete, ups, sam se isekao, jesam naravno, na nešto sam se isekao. Na nešto sam se isekao, ali ne znam na što. Na nešto sam se isekao, a evo ga špic. Evo ga špic. Taj špic osjetio sam da sam se isekao za nešto, na nešto. Nije lepa plastika određena. Bože moj. Sad ostavljam krv svugde. Sad imamo da to obrišemo. E sad ovako, nije to strašno. Proći će. Znači sada ova buksna treba dobije termobužir i da se navode ovde. A ovo moram da vidim, ovo isto ne sme da klacka. Mnogo ima buksni koje nemaju dobar spoj. Mnogo ima buksni koji nemaju dobar spoj. Ova buksna je od prekidača i to moramo da popravimo. A ovo moram da vidim da namestim ovde. Svejedno je koje ide levo, koje ide desno. Potpuno je nebitno. A sad ćemo sve morati da uradimo. A ćemo voziti termobužire. Neću da reklamiram Lidl, ali imaju neke korisne stvari. To sam dobio na poklon od drugara i kuma. Pa ćemo da vidimo koja zapravo, ne može, ova je mala. To ide ova 5 ili 6, sad ćemo da vidimo. 5 ili 6, sad ćemo da ima tačno koje je. Ovo je, petica ne može, znači mora šestica da bude. Tako je, šestica mora da ide. Ajde ga fiknemo na pola. Na pola, pa da uzmemo paljač. Trebalo bi ovi
za vazduh sa duvaljkom da odradim, ali neću, brzi me. Zato vadim duvaljku od ozgo. Ako govorim tiho, to je zato što slučajno. To je to. Ovo ćemo malo da uštinemo ako ne menjamo kablove. Ovo mora malo da se uštine. Tako. Tako. Mora malo da se uštine. Ovo je bio dole, ali sve jedno je... Ete, pogledajte prekidač kako je oksidisan. Kao da je varničio. Čime to oguliti, nemam pojma. Nemam pojma čime to oguliti. Jedno mi proste šmirla. Pogledajte kako to izgleda. Dobro, nije strašno, samo površina, ali taj oksid može slabo da prenosi struju. S ove strane je lako, a kako s ove? Kako ćemo s te? Parola snađi se, kao i uvek. Što bi rekli flat screwdriver, screw you. Skruju driveru. Makar malo. Makar malo. To malo uhvatimo bolje. To nešto, ali nije bilo mnogo oksidovano. Tako. Nije to oksidisalo previše. Evo direktno ovaj ćemo ovde. Tako. Ovako treba da to ide. Može da ide teško, bre, ne sme da ide lagano. Sad i ovo ide teško. Ok, znači ne menjamo kablove. Da vratimo nazad ovde je bilo. Kako lako, treba mi ovaj šalciger, treba mi onaj šalciger, treba mi ovo, treba mi ono. I lako se sto napuni alatom da postane haos. Makaze mi trebaju. Ovo za blankiranje mi za sada ne treba. Blankirice mi trebaju, sečice mi trebaju. Flat screwdriver ne treba. Eto vidite, za čas posla ostanete bez prostora za rad. Loš spoj. Ovo landara ko babini zubi. Sad ćemo to morati da skinemo. Žabicu, ajmo, leva, desna, a da mi ne ispadne. Evo ga, uspravi. Jebote, pas mater, buđe ovu. Evo ga. Evo, vidite koliko to klati, gledaj. Evo. To je razlog zašto mora busne se skine. Znači, busne moraju da budu stisnute. To dobro, da li promeniti ovo. Ne bih da stavljam nijednu drugu žicu osim silikonske. Volio sam da kupim silikonsku žicu, ovaj kvadrat i po.
Ovaj kvadrat tipo i mi deluje mi to da je to ta žica. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo da je to ta žica, ali ćemo neke promijeniti iz drugih razloga. Još je ova srebrna bolje. Nećemo mijenjati žicu, mijenjat ćemo samo ovu što ide ovamo i ovu što na grejač što idu. Njih zato što moram da ih mostim. Ovo što moram da mostim. Tu ću promijeniti do ovog dijela i ova žica što ide odavde na ploču. To ću žicu dole staviti. Ovo ostalo nećemo dirati. Obuksnut ćemo, stesnemo. Ovako. I ovo ćemo da stisnemo i stavit ćemo novi bužir. Ovdje može manji bužir da ide. Stavit ćemo peticu. Mislit ćemo ovo na pola. Stavit ćemo na peticu. I da to popravimo, samo sljedeći put će biti teže da se skine. Će jako teško da se skine. Vidimo samo kako je bilo, levo desno. Gore je bio ovaj pipak. Gore je bio pipak. Ova žica je bila ovamo bliže. To je to. Tako. Klik. E sad ovo moram iznutra da stavim. Pistu materinu. Sam pritisnuo ovu žicu sa ovdje. Obuksnuo sam. E, da li i njoj da stavimo dodatni bužić? Što da je? Viška glava ne boli, bit će samo jebenije da se skine sljedeći put. Sljedeći put može i da se seče, pa ćemo onda da promijenimo i buksne. A mislim da ovo sad će biti trajno rješenje, da ovo neće biti više sebancija. E, to je to, sad je čvrsto to. Odlično. E, sada. Idemo. Da ovdje vidimo šta ide ide. Plava je išla ovdje. Plava je išla ovdje. Crvena je išla ovdje na AC. Uhvao sam ga stegao. Dobro sam to uradio. Senzore, beži tamo, ne smetaš mi trenutno. E, nećemo vezivati ovaj, ovo, još, zato što će nam smetati, sad moramo da napravimo bolje. Ajmo sad. E, sad ću da uradim ono što ja znam najbolje, prvo ćemo ovo da stegnemo, ovako. Ovo nisam ni lemio, jebote život. Znao sam se nešto zastru. Znao sam se nešto zastru. Ajmo ovako. Evo, i zašto ga krivi, gle? Zašto ga krivi ovako? Nije mi jasno. Možda sam preblizu stavio, hajde vidimo dalje. Hajde vidimo dalje. Ovo u isto vrijeme štipa. Ajde prvo da stavimo konju.
ćemo staviti ovo. Znači, isto vreme štipa nije naopako. Dobro, je ovako, ipak ide s desne strane. S tim što ovo se stavlja u ovaj kraj. Ima dva kolena. Hajde, vidimo. Da vidimo šta kaže. Ovo sam kvadrat tipa. I opet ga krivi. Jebote, ko te napravi? Dobro. Dobro. To trebalo zalimiti. Uključimo lemelicu. Daj pojačamo na jedno 400. Tako. Ipak ću ja to da lemim. Gde su mi ove? Evo su. Fjer ga deformisao u pičku materinu. Čekamo da se malo... Sipa gre. Se zagrelo, samo da je dostiglo dobru temperaturu, to ćemo da vidimo, te vrli da se zagreje dobro, bez obzira što piše da je dostiglo. To je to. Ovo je to zagrijalo se. Ako lepo radi na 400 stepeni, razbije. Razbije, znači kvadrat i požica na 400 stepeni razbija kako je. Lemi. Prsno lome, prsto. E, to je dobro zalemljeno. Nek se ohladi malo. Pa ćemo drugu žicu isto tako. Samo da sad ovo nisam previše skratio, nisam, dobro je. Ima prostora. Da se ovo hladi, evo napravimo sledeću. Da li da ga krimpujem, baš razmišljam. Stavit ćemo u najveću. Uporan sam da naučim, da vidim gde grešim. I opet ga krivi, vrate. Znači, nevjerovatno, jebate, nešto. Nešto tamo radi, vrate, bolje ga ja krimpujem ručno, jebate. Probamo da ga dva puta krimpujemo. Da priđemo blizu. Hajmo u manju. Jebeš ga. Ne znam šta je gore. Dobro, kad zalijemo to će održi. Malo sam sjebo bušno, ali... Kad zalijemo to će držati. Hajde, stavit ćemo blizu. Ajmo ovako, ajmo mi to da uradimo ovako na kvarnu, da mi probamo da, jeste, to je glupa stvar, ako već koristiš alat, onda ga koristi kompletno, a ne polovično. Ali, onda ćemo mi ovako to uradimo. Kako sam do sada pravio, bar ostaje ravno bukvalno. Okrene se da ova drška ide malo na dole, da kale kada se topi ne ide ka buksni, nego da ide dole ka
posečem. Malo posečem. Pa dobro, već to je. Malo sam pustio dublje ove žice. To teo da poseče na mikala i ne bi povuku gore. Da ne treba. Da ćemo to da... Tako. Kompletno. Ova silikonska žica nju neće izolacija da se, neće izolacija da izgori ako se pipne lemilicom. Se dobro to zalije, dobro zagreje. I onda idemo. Ćemo vidimo. Šestica koja se nakači na ovo. Koja može, može žuta. Uzet ćemo dve žute smrkaze. Stavit ćemo malo duže to. Tako. I uzet ćemo dve crne. Znači da samo može da se nasadi. Ovo nije. Plavo nećemo, crveno ćemo. Sada je da li imam crvenu. Sada neće mi trebati za drugo. Ćemo belu. Može. Dve bele. Tako, i treba će mi crvene, oto ćemo otom potom. To ćemo otom potom, probat ćemo ovaj jedan, da namestimo, da bude beli. I s druge strane isto. Bolje mi se ovaj kineski buđe skuplja nego ovaj narodno kvalitetni iz naše radnje. Niko živ ne zna šta dobija više šta kad kupi, brate mili. E sad, ko je duži, beli je duži, znači žuti ćemo montirati na ovaj. To ćemo posle, samo prvo idemo. U, kako lepo leži. Tesno. Tesno, tesno. Posle ćemo ovaj ventilator, to nije toliko bitno. Ventilator nije ne bitan, nego nije od krucijalne važnosti. To stavimo. Ventilator nije bitan da ima tako jak spoj kao grejač. Grejač mora da ima dobar spoj. Ventilator može da bude malo kilaviji, ali neću ni njega ostavljati da varniči, nego će njega malo štinuti. Tako da njega ću lako ugurati i kada je pločica nameštena. To ću stvari uraditi sada, pre nego što zabodem. Stavimo ovamo. Stavimo ovamo, ventilator. I da odal ćemo prvo da ga ubodemo. Kao što sam rekao, malo ćemo i njega da uštinemo. Ne želim da i on
fan i jedan je bio prazan SV. To je switch. Ali switch ne ide tamo. Evo ga. Testno ove skroje nane. Nane ili mane, jedan li ti. Amiliju. E, već ćemo to da zašavimo. E sada idemo da ovo montiramo, prije toga ovaj i ovaj idu ovamo, ups, ups, to će biti malo zebanije za stavljanje, moram da ga lomim na dole, ovako na dole moram žicu da lomim, da mi ne bi lomilo ovo. Da nastavimo, me smarači smaraju, uvalio ovo tesno u pičku matinu, samo moram paziti da ne pogodim ovaj konektor, to ćemo da pazimo. U, baš je dobra buksna, profesionalna, samo da ne, evo ga, ušla je. I ovu drugu ćemo isto tako da stavimo. Treba da mi... Evo su šrafovi. Mi zažrafim ovo da se ne pomera jer me nervira, samo tako. Makar dva. E, ova žica i ova žica su od ventilatora. Ova žica ide dole i ova žica ide dole. I ova žica ide ovde. Tako, to tesno mora da ide. E, sad treba napraviti ovaj senzor, to mi trenutno ne treba. Znači, moram da izvučem ovu žicu što je ovamo, da bi spojio za ventilator. Znači, ovu žicu moram sad da spojim, ali bez onih nastavaka, nego ćemo to spojiti drugačije, nema veze, ovo sad privremeno da ga zavrnem da ne beži. Ću da zalijem kako treba. E sad treba napraviti ovo. Ovo treba napraviti. Da, i to ide ovde, isto. Da, to ide tu isto. Sa prekidača. Ovo ne bi trebalo dirati. Znači ovaj nećemo dirati. Ovo ćemo ostaviti ovde. Ovo isto neću dirati, ali ću odavde... Te jebemo mater. Da li odavde da napravim vezu? Da li odavde napraviti vezu? Jer ja ovo ne bih ovako ostavljao ove kilave buksne, nikako. Ovo mi se ne sviđa buksna, da. Ovo mi se buksna nikako ne sviđa. Ovo je jedna ličina kao da je nova i ona je malo oksidirala. Ćemo da vidimo i ovo. Te sam stavio ona druga klješta u pizdu materinu su. Da, vidiš kako su ugorali. Vidiš. Aj.
gorila buksa. Tako da to nećemo, to mora da se seče. Ovo ćemo ovako da isečemo i ovo parče moram da napravim sad van diske. Treba mi još buksa. Imam još buksni, ova buksna nije dobra. Tri mi trebaju. Kabel. E sad bi trebalo da uzmem drugi kabel. Da ne bude plavi. Ali sad jebi ga. Stavit ćemo drugi bužir. Stavit ćemo crvene bužičiće. Stavit ćemo ove crvene bužičiće. Da bi mi bilo jasno šta je šta. E sad ovako. Prvo moram da napravim. Ipak moram da merim prvo. Moram prvo da merim. To je prva. Žica, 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 drma mi se kabanica. Ovako. Može. Fk jedna. Pa ćemo ovako, fk druga. I toka i treća. Tako. Baš u pizdu materinu. E sad ćemo ovo da napravimo. Ove dve treba da su, koje su iste. Ne, nisu baš iste, ali ova će biti prva. Da ćemo od nje da krenemo, ne znam, ajmo. Ajmo nje. Staviti ovo. Ćemo ovo da uštinemo. Gde su mi krištanca? Zaboravim na krimpirice. To se dogoditi neće više. To je jedno. Ovo duže, znači ostaje ovako. Kraće ide ovamo. Mi ćemo to posle zalimimo sve. Au, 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 da se mi skrivi malo licne. Ćemo to da ubijemo dobro. Treba skratiti sve što je nepotrebno. Ćemo da vratimo, sabijemo. Kada napravite jedno 2 miliona puksni na ovaj način, sve vam postaje, to mi je postaje najlakši, najlakši način. I ovdje ide treća. Onda vam to postane najlakši način za rad. Iz jebeš krimpirice, hteo sam da napravim sebi da bude lakše. Pogledajte moju buksnu, a sjetite se kako je bila ona. E, sad ćemo to da zalijemo. Prvo ćemo da krenemo od ove. Uvijek neka klješta stoje na kabu. Evo malo cinola. Kao što rekao, treba da stoji ovako na dole. Na dole, da se kala i sliva ka kablu, a ne da se sliva ka busni. Da se ne bi desilo da uđe gore i da ne može posle se ubaci. Ja, ovo je sad malo veći kabel, pošto je 2 puta 1,5 kvadrat, ovo je praktično 3 kvadrata žica. Da malo više da se greje.
Evo, zalio ga. Ajmo kad smo već na toj strani. Da to resto uradimo ovdje. Sipamo malo cinola. Tu nemojte štedite cinol. Taj cinol mora da zalije. Ćemo da malo dodamo. Ćemo to malo da zalijemo i dole. Evo ga, hoće da izlazi gore, nećemo više. Zato što je ovaj, napunio je skroz. Evo ovako, pa ćemo ovu stranu da okrenemo. Evo sad gledaj ovako. Ajde da vam još jedan put pokažem, ne znam koliko se to vidi. Znači, žica se gura, ovaj kalaj se gura ovdje gdje je žica čista. Pa ćemo da obišemo lemilicu, mora malo kalaja na lemilicu. I gura se ovdje, mora malo da greje, mora malo da zalije ovo kako bi bolje prenosio toplotu. I sad će žica da uđe, mora unutra da idemo. Evo ga. Se zatapa i unutra ulazi. I prolazi sa druge strane. I prolazi sa druge strane. Znači to ako zalijete kala i gore, a ne uđe unutra, ništa niste uradili. Ćao. E sad. Dok je vruće, mogu da stanem, zato što je mnogo veći ovaj bužir. Inače da je manji bužir, to bi me zajebao, ne bi mogu poslije da naučim. Sam, možda sam ostavio i predugačko ovaj bužir, pa će biti malo problem da se to harmonika, što bi rekli, se pravi u harmoniku. Ja sam izmislio naziv da se harmonika. Kabel ide u harmoniku, ili kako Amerikanci to zovu daisy chain. Oni za sve imaju debila naziv. Harmonika je najbolji primjer. Ja da ne slušam harmoniku, ali... E, to je to. Sada... To vratimo nazad. Sada, prvo što bi trebalo da se uradi, je da se prvo ovo sve iznabada unutra. Da se ne bi zajebao, ovo ide ovako. Uči je za ruke, ali nema mese. Pažljivo da ga ne polomimo. Prođi majke ti ja navijem. Da vidimo. Nije prošao kala i tu, tako da nije to problem. Koji ti je kurac? Onda pazim da ga ne polomim. Evo ga, ušao je. Zapinje malo kad je nova buksna. Kao što rekoh. Će nam smetati malo. U nekom slučaju ću da skinem ovu stranu, ali ne treba. Kuo sam. Neće da prođe unutra. Pažljivo sa ovim govretom. Smeta mi ovo. Sad mi ovo smeta. Nemam dobar ugao.
I napravio sam jednu grešku. Ovi šrafovi sa strane ne idu, idu ovde, a ovi su, što sam ih zašrafio, to su šrafovi od kućišta. Razlog zašto je, zašto imaju veliku glavu, ovi nemaju veliku glavu. To sam dobro video. Eto, nisam morao skidam ovo, ali moje sad, ajde. Tako je, ovi šrafovi idu tu. Znači, isti su šrafovi, samo što imaju veću glavu, oni nemaju veću glavu, imaju manju, da mogu da prođu kroz plastiku. Pa ćemo to da zašrafimo nazad, kompletno. Skinemo. Evo, ono. E, sad imam prosto da zaradim. Ajde, evo ga, kako uđe ko šale, a? E sad ovako, i ovo ćemo da stavimo na dole pre nego što ga stavim. E, to je to. I sad ovo, treba da idemo. Ovo mogu da stavimo ovako, da ne smeta, na dole. I da ovo vratimo nazad. Tako. Ja sad liči na nešto. Znam da nisam ove buksne zalemio, samo su krimpovane. A sad da ne skidam ponovo. Ne skidam ponovo. Nije važno. Samo ova jedna, dve sam trebao da krimpujem, to je, da lemim, to je ova nula i ova što ide ovde na prekidaču, to mogu i kasnije. Da završimo mi ovaj video, da vam pokažem da to radi, pa ćemo, on, to ću ja naknadno da uradim van snimka. Neću da ostavim tako, nisam, to je protiv mene i mojih principa. E, a ovo ćemo sada da napravimo na ovaj način. Skinemo isolation. I ovde skinemo isolation. A da se ne bi zajebo, da ne bi ovaj senzor ubacio tamo gde ne treba, već tamo. Senzor ide na onu ploču. I ovde ćemo staviti ovo. I mi držamo. Tako. Mogu da lemim. Ćemo da nikako drugačije, nego ćemo da vidimo. Ajmo da ću crveni da uzem. Učitim se samo da li ovo je dovoljno veliki, jeste. Da li ti još veći. Ovo je 3 kvadrata, da je četvorka, petica, već šta god. Imam četvorku, nema. Petica, ovde je četvorka, imam četvorka, evo odlično, evo je četvorka. Evo je četvorka crvena. Stavit ćemo crvenu četvorku. I... ćemo da naučemo kale na to. Gde ćeš, pobeži mi. Opet nisam stavio onaj ventilator da mi vuče dim. I sada, pre nego što zalimim jednu za drugu, malo ćemo dodati cinola, čisto da bi taj kalaj se bolje uhvatio. I to ćemo sada pustimo, ovo mi sad više ne treba. Držati ovako. Ne pomeraj se. Spoj je dobar. Da se vidite na lepo na snimku, ali spoj je odličan. Ovako. Ne valja ni preširok bužir da bude. Sada bude ni ovamo ni onamo. Ovako. E,
ovo, sad razmišljam kako da uradim, da li ga spojim ovako ili ovako. I to ćemo da uradimo tako. Prvo ćemo da stavimo jedan bužir ovamo, da prvo drži ove dve žice zajedno. To je trik jedan koji je jako koristan. Au, vruće. E ovako, i on drži žice, ne mogu se, da se razbeže jedno od druge, što bi rekli. Tako. Sad ćemo prvo to da namučemo kalaj, površina lemenica. Obriši, obavezno. To je urađeno. E sad, to isto treba uraditi i ovde. Da mi ne bi bežalo. Nemam gde da stavim. Moram da ćutim i da trpim. Obrišemo izgoreli fluks, da ne kažem cinu. Sad mi treba opet ova dugačka. Vidim samo da li može da najaši ovde. Moramo veću da stavimo. Pa može da najaši. Pa ćemo ga navući ovde. A možemo još jednu veću. Ovo je petarda. Peticu ne imam ovu. Jednu, tako malo veću, stavit ćemo dosta veću, skroz ovde na ovo, preko ove, stavimo dupli bužer. Ti stvari nikad ne treba biti jaje. Ćemo da dodamo to. Uvrći u pičku materinu. A držim. Trpim. Jebem ti mater. Zalanjeno je dobro. Da vidimo. Dobro je to zalanjeno. Zaligano je kako treba. Ali se ohladi. Ne se prvo ohladi dobro. Mogu lepo da navučem, ovo je tesna, a onda ovo ide preko nje. Kao dupli bužer. I onda da vratimo ovo i da napravimo konektor. I gotovo, čičemiče, gotovo piče. I to je završeno. Da probamo. Da probamo kako radi. I testirat ćemo ovde na ovome. To ću iz ruke da snimam. Imamo ovaj test za amperažu, pa ćemo vidjeti koliko ampera vuče. Ovako, prvo ćemo ovo da zagrijemo. Da ćemo sačekati malo, samo se ohladi, da mogu da... Ovako, da navučemo ovaj bužir veći i da je njega stoji tu. E sad, što je isto bitno, uzeti neku vezicu, nikako mogu da priđem i gde mogu da priđem. Ovako ćemo, prvo ćemo ova dva kabla vezati.
Ovaj kabel ide preko, nema veze, to me ne zanima. Tako, i ovdje ćemo da ga možemo čisto da imaju neki pravac. Da je okolno. Ćao. To je to i sad ćemo to da ubacimo dole. Tako, dole. Ovaj kabel da ne bi dodirnuo slučajno nešto, sad ćemo da ga napravimo, da ga vežemo zajedno sa ovim. Ovaj senzor, to ide vamo. Sad ćemo da vežemo ovdje. Gdje ćeš? Okej. E sad da vidimo, da proverimo samo da je sve na svom mestu, malo ćemo da i ovo da uvežemo. Tako. To je sigurno, sigurno je. Da je osigurano. E sad, ovo treba gurnuti dole i ovo treba da ide ovdje u senzor. Da idemo na kraju, a ovo ćemo sad da vidimo kako ćemo da uglavimo, pošto je malo nezgodno. Sad sve piju žice, visi sve na sve strane. Da vidimo da ga navodim. E sad da li gurnem, iskočio je. Sad samo da budem prstom, to je to. Tako, i ovaj senzor ide ovamo, ne može se pronaći. To obilazi sve moguća mjesta, sve je leglo. I ovo je leglo. I ovo je leglo. I sada, da je šira kapica, smetalo bi ovdje, zaglavilo bi se on kanalu. Jer zato idu ovi šrafovi. Još jedna stvar, kad krenete da šakvite plastiku, nemojte ikad onda da krećete nego, prvo ga malo vratite nazad, pa onda, evo sad je ušao, malo vratite da on šljocne, da ne bi napravio novi rez, mora da ide lagano, mora da nađe svoj put kojim je išao prošli put. I dakle, uvrtite na pola kruga, on će napraviti nove naboje, plastici i plastike, sjebaće plastiku. Znači malo nazad i čim šljocne, idete napred. Nije ušao, e sad je. Čim ide teško, malo ga vratiš za šljocne i krećeš. Ovako. E sad bi trebalo staviti viljušku. Samo da vidim gdje ima viljušku. Evo ovako, ovu viljušku ne bih montirao da ima uzemljenje. Međutim, ovdje nema uzemljenje i onda ćemo montirati ovu viljušku. Zašto ovu viljušku? Zato što ima ovaj da se vuče napolje, da ne bi vukli za kabel. Ovo ide ko žena, a žene, samo kakve su, mozak ne služi ničemu. Kabel sam ostavio popriličan. Zašto? Zato što, evo ovo, nema, ovaj još i nema ovaj, kako se zove, šraf za šaflje, nego mora da se gurne i da se zalemi. Može da radi, i to sam radio, ali ovo nema potrebe, ovo nema uzemljenje, ovo mogu da razjebem, da mu skinem ovo.
Mogu joj mu skinem, još ću počupam. Jer mi to ne treba. Tako. Čisto da ne stojim višak metala, jer ne, zaista ne treba, a ovo je sasvim dovoljno. Ovo je sasvim dovoljno. Šta će mi trebati? Treba će mi hilzne. Okreni, obrni. Ja kako god okrenem, ja idem nazad na hilzne. Treba mi hilzne. Koji ćemo staviti? Je kvadrat i po. Ove su mi kvadrat i po, ove su kvadrat i po. Da ne otvorim sad kutiju. Bez potrebe. Da vidimo kako ćemo to da izvedemo. Znači ovdje ćemo da sečemo. Ovo ćemo ostaviti duže pa ćemo to da skratimo. Namjerno nisam jako pritisnuo. Jeste, evo zarezo je uzemljenje. Ubo sam se, opet sam se isekao. Znači ja sam se danas uporao pastio. Morao sam da operem ruke kako ne bi nasadio moju krv na ovo. Potrebe. E sad, da vidimo dužinu. Prvo ćemo ovo da skinemo. Mi ne smeta. Nećemo da raširimo ovo levo i desno. Da vidimo. To je toliko i toliko ćemo da skratimo. Gde su mi sečice? Evo su, mogu i ove. Ćemo jednako da iskratimo. Pa ćemo da ovim što je blankiricama za hilzne koje sam već namestio. Tako. E sada dve hilzne. Namjerno stavljam da uvijek izađe malo napolje. Malo napolje izađe. To je to i... Da su mi sad ovdje klješta. Samo jedan... Ovo ćemo samo jednu da... Crticu da... Jedno rebro da skratimo, zašto nema potrebe. Ne znam koliko je duboko ovo. Da, nije duboko. Opa, zamalo da ostane bez šrafa. Okay. Kako ovo drži blesav, ko blesav, odlično. Drži ko blesav, ovdje samo treba jedan navoj, što je knap rupa za ovaj kavu. Za ovu. Hilznu. Evo ga, ovo je ušao koblesa. Evo ga. To je to. To drži koblesavo i sad ćemo malo da ga nabijemo unutra. Da bi ovo mogli da stavimo. Kažem za recimo neke slabije potrošače, kao, ne slabije potrošače, nego nešto što nema uzemljenje kao što je usisivač. Ovo je super, ovo sam namestio na usisivač ovdje u radnji. U radnju, u radionici. Ali sam ovdje... Ovo ne držim baš kako treba. E sad imaš jedan trik. Ovo su napravili da bude obostrano. Ako ne može da drži, ovo se okrene, šrafovi se izbace napolje. Prebace se s ove strane. I sad ima na dole.
E, sad će da ga uhvati bolje. To vam je kao autokorekcija za tanju ili debi izolaciju. Da ne kažem tanji ili debi kabel. Ovo je smišljeno za slabe potrošače i loši kvalitet, nije ovo neki kvalitet utičnice, ali za ovo će da radi, jer šta je važno? Važno je da između ovoga i žice ima dobar spoj. Plastika se topiti neće, koliko ja znam. Da im ovo mora ovako, ovo mora ovako, što ima šraf. I ovaj šraf ulazi ovde. I sad ćemo da probamo kako to radi na stolu. Ako sam napravio neki kurzschluss, sad ćemo da znamo. Gasim da raspravim sto, pa pokazujem. Evo ga. Samo sam uključio sto, nisam ovaj... Sad ćemo da uključimo prvu brzinu. Da upalimo. Ventilator iz nekog razloga ne radi. Sad ćemo vidimo šta mu je. Pre nego što nastavim dalje, našao sam još jedan kvar puko, je ovaj limčić od bimetala. Pa ću morati to da prespojim za početak dok ne nabavim ovakav bimetal, moram da ga slikam. Ovaj samo deo moram da ubacim između sastavljanja i probanja. Jer, eto, iz nepoznatih razloga je puklo, nisam ga zakačio, nisam ništa radio s tim. Dobro je da je puklo sada, nego da sam odneo pa da ispadne da ne radi. Onda bi se iznervirao i pojeo živ. E, evo da probamo ovo. Bimetal je stradao, ali sam morao sam ga iščupnuo da ga premostim. Imam onaj zaštitni onaj termosigurač, koji kad izbije ugasit će se potpuno. Moram da vidim zbog vrednosti, moram da slikam ovo i da to rešim. Ok, za početak ovo radi. Ajmo da uključimo. Da pokažemo da prekidač radi. Pali. Ovako ćemo da snimimo tamo prvi grejač. Vuče 1 amper. Ali će se povećavati kako se zagreva ćelija. Sad ću ja da prokuvam ovde jer je još uvek toplo. Vidite koliko vuče. Evo palit ćemo brzinu 2. A će odmah da skoči neki 5 ampera. Treba da dođe do 6 ampera, ali ja sad to da trpim ne mogu, ovo je velika vrućina. Čak i više će da vuče, evo. A sad ćemo vidimo tačno koliko ampera ima. Znači ovo je jače, ovo je 2000 vati. 7 ampera. Ovo vuče ko blesavo struje. Ovo baš prži. Dobro, zaustavlja se na 7,3 ampera. I tu će da ostaje. Ok. Test uspeo, naravno kad se isključi, ona je pametna. Ona će da odbrojava sekunde samo na ovaj, samo će ventilator da radi bez grejača. Da bi ohladio grejač, jer nikada ne valja ono što sam pričao na onoj mojoj grelici, kad sam ovu moju grelicu radio. Nikada ne treba grejač da ostane vruć i da se onda pomera grejalica i tako dalje. Uvijek mora da se prvo ohladi, pa tek onda da se ugasi. Ima naravno i tajmer, ima automatsku temperaturu. Evo, namestite recimo kad dostigne 27 stepeni da se ugasi. I naravno upali se. I kad se naravno dostigne 27 stepeni u prostoriji, one će se ugasiti. Pametna grejalica, odlična grejalica, svidela mi se odmah istog momenta, zato sam i uzeo. Ovaj, eto, mana je traljava proizvodnja.
To su samo detalji na koje se ne obraća pažnja u fabrici, jer oni računaju, procenili su 2 godine da traje, crkne, izađe, garancija, nema garancije, baci, kupi sledeću, či nije napravljeno da traje. Ako nešto hoćete da vam traje kako treba, morate uvek da mu date neki dodatni svoj čar, jer nije džabe jeftinije. Eto, kraj videa. Hvala na gledanju. Ako ovaj video zaživi, vidjet ćete ga. Ako ne, rado sam snimao. Hvala na gledanju, pozdrav, ćao.